Postoji čitav jedan ciklus filmova u kojima ste vi igrali koji oslikava život jedne generacije, vaša generacija. Pre svega mislim na filmove kao što su Nacionalna klasa, Nešto između, Poslednji krug u Monci. Ta generacija, u vreme kada su ti filmovi bili emitovani, bila je okarakterisana kao generacija gubitnika. Međutim, sa ove distance, meni se čini da ste ipak vi imali dosta sreće u odnosu na one neke naredne generacije. Šta vi mislite? Šta biste vi rekli o vašoj generaciji? Pravu, da. Ja pripadam onoj generaciji antiheroja. Odnosno, ajde da kažemo, i crnog talasa. Ali generaciji koja je imala šansu da se iskaže. Mislim, ja to stalno ponavljam da postojale su tu neke cenzure i šta ja znam, ali su filmovi snimani, pa čak i onda kad su zabranjivani, oni su imali šansu da se jednoga dana prikažu. Mnogo je gora ona varijanta kada nije ni dolazilo do snimanja, kada se to u startu. To je ta cenzura koja je opasna. Mislim da ovi mladi, prvo moram da kažem, pošto sve dobro poznajem u dušu. Mislim da su fenomenalni glumci i da su, ne mogu reći da su bez šanse. Mislim da je jedan Sergej Trifunović odigrao već dosta i to dobro u svojoj nekoj relativno kratkoj karijeri i tako dalje, da ne nabrajam sada, ima ih puno, skoro svi. Ali, nažalost, je stanje u kulturi sada drugačije. I mislim, možda se lakše diše, ne možda, nego sigurno se mnoge stvari promenile, po meni na bolje, ali kultura stagnira i mislim da ide malo... A ja vam fino kažem, vi ste imali više sreće. Ne samo što se tiče filma i kulture, nego uopšte se tiče načina življenja. Jedino što je tako ohrabrujuće, što se ipak otvaraju neka pozorišta. Otvaraju neka pozorišta, Jugoslovensko dramsko, velelepno izgleda, Beogradsko dramsko adaptirano, Zvezdara teatar dobila, evo sad će još jednu scenu pa će ponovo adaptirati, pozorište na Terazijama se adaptira, to je nešto što ostaje i eto to je to što malo hrabri. A mislim, kad bi još malo više para bilo za kulturu, za pozorište, za film, pa i za sve ostale. Bilo bi mnogo lakše. Bilo bi. Definitivno. Ali kad pričamo o vašoj karijeri, nešto što ne mogu da ne spomenem večeras, malo pre i Dara spomenula u nekom drugom kontekstu, jeste ovde. Ja ću sada citiram Bogdana Piranića, koji je svojevremeno pre nekih 15 godina izjavio sledeću rečenicu. Uspevši se na vrh, dobivši ulogu Pavla Isakovića u Seobama, Dragan Nikolić pokupio svoj najveći gubitak. Da li je to tačno? Mislim, moramo pomenemo Seobe. To je tačno, mada mislim da mi se to dogodilo u jednom trenutku u jednom presudnom trenutku moje karijere. Kada sam možda bio i najjači i sa najviše iskustva i tako dalje i kada sam zaista mogao tu jednu komplikovanu ulogu da odigram onako kako treba. Ali se desilo to da sam u najlepšim godinama izgubio 2 godine života, rada i svega i da posle toga ništa više nije bilo isto, ani slično. Dotle sam imao jedan onako uspeh i ono o čemu smo pričali na početku emisije i neke želje ostvarljive, neostvarljive, ali su se mnoge i ostvarile, a posle toga mi je pomalo bilo i sve jedno. Prvo, velika literatura, drugo, mora se reći, jedan veliki reditelj, ali nešto se desila neka hemija, nešto, ne znam, da li je to početak bio nekog kraja
Ali ste mnogo računali na taj projekat. Pa kako da ne, mislim da to... I zbog njega ste odbili dosta uloga. Pa da, u to vreme čak sam bio zaratio i sa Kusturicom, jer naravno mojom krivicom, jer mu se nisam ni javio, on je planirao jednu ulogu u domu za vešanje za mene i tako dalje. A onda je naleteo Saša Petrović onako ishitreno i kao i rekao ti. I odmah su me odvukli u Čehoslovačku i ja se nisam ni javio Kusturici. Naravno, mi smo prijatelji i kad god se vidimo, lepo se družimo, ali sam siguran da mi to nikad nije zaboravio i na kraju krajeva u pravu i ne treba da mi zaboravi, jer nisam ja bio u pravu. Ali, eto, Bog me kazni. Ne samo u tom slučaju, nego i u mnogim drugim. Ali da ne pričamo šta sam se ispustio i propustio u životu. Možda nije to jedini primer, ali to su bile godine kada mi je to bilo strašno. Dobro, da pričamo o nekim prekretnicama u vašoj karijeri, sa ovdje su bile jedna od prekretnica. Vi ste glumac koji se nikada nije politički angažovao, niti se nešto puno javno politički izjašnjavao za ovu ili onu opciju. Ipak ste napravili jednu veliku pauzu u pozorištu zbog određenih društveno-političkih okolnosti koje smo imali u protekle decenije. Da li je to velika žrtva za publiku? I da li je to velika kazna za publiku? Pa ne znam sad to, za koga je kazna, za šta je žrtva. Ali jednostavno, bez obzira što se nisam nešto eksponirao, ali se uvek znalo na čije se strane. I protiv čega sam. I bili su ti neki trenuci, a to je jedna duža priča. Jednostavno malo mi se sve bilo zgadilo. I onda sam rekao studentima u Kolarčevoj jedne večeri, evo ja, pošto su stalno, a i to je onako veliki znak pitanja, zašto su svi, pa i tadašnja opozicija, pa i studenti, kad god su nešto demonstrirali i mitingovali, uvijek tražili da mi zatvorimo pozorište. Nikad ništa drugo. Mogu da rade kafići i diskoteke. Biblioteke, mogu, ali pozorište. Dobro, vjerovatno je to sad pitanje nekih ispitivanja. Ali meni se tada sve bilo zgadilo. I onda sam rekao da ja neću više. Eto, ne mogu da govorim ni u ime mojih kolega iz Ateljea 212, ni u ime mog udruženja, Saveza dramskih umjetnika, nego evo u moje lično ime ja, malo sam udario u bubicu. I eto ja neću. I nisam igrao dugo, a onda mi se to malo i usladilo. Jer i nerad može da se zavoli. Dobro, ali recite mi zašto vaša prva predstava posle te dugogodišnje pauze je bila predstava Inominato. I tu u produkciji Tivatskog kulturnog centra. Odakle saradnja sa Tivatskim kulturnim centrom? Zašto baš Tivat? Pa to je pre svega saradnja sa Stevanom Koprivicom, sa Milanom Karadžićem. Tivatski kulturni centar se pokazao kao jedna vrlo ozbiljna institucija koji su pre Inominata napravili jednu predstavu, Bokeški demol, u istom tandemu, gde je igrala Milena i ja sam tu predstavu gledao i mnogo mi se dopala. I to je predstava koju obožava publika i koja se igra i u Beogradu i tako dalje. U Tirtu, naravno, predstava ne može da se igra više od 5-6 puta, možda leti na letnjoj pozornici. Ali i Inominato je posle toga došao, Stevo Koprivica je to, eto, da se malo i pohvalim, pisao za mene, kako je rekao, i ja prosto nisam to mogao da odbijem. I nije mi krivo, onako, vratio sam se u pozorište sa jednom onako velikom ulogom, interesantnom. Čini mi se da se dopada ta predstava i publici, pa naravno i ja koji igram glavnu ulogu i tako dalje. Onda je došao i Frederik. Dobro, Frederiku ćemo još da pričamo, ali samo mi recite jednu stvar. Kako ste vi dobro skinuli taj bokinski
naglasak? Pa dobro, imao sam dobrog lektora, a drugo... To je bio čovjek iz Tivta ili... Iz Tivta, Neven, evo sad me sramote, ne mogu mu se... Čovjek koji inače radi na Radio Tivtu, tako? Radio je i na Radio Tivtu i jedan je od urednika Kulturnog centra. A inače, ja sam već 15 godina u Boki. I hteo ne hteo, čujem taj akcenat i taj polutalijanski neki jezik i to meni uvijek je delovalo šarmantno. Tako da ja i sada, ja kao deca, znate, kad ode za vreme raspusta kod babi i dede na selo, pa tamo odmah počne da govori malo da zavrće, malo... Ja mislim da sad mnogi gledalci znaju o čemu vi pričate, vi ste godinama u Rosama. To je jedno malo mesto u Boki. Samo moram da vas pitam nešto, ako nećete se naljutiti. Ne, neću. Rekli su mi prijatelji da vas pitam sljedeću stvar. Zašto se Gaga nikad ne kupa? Nikoga nije vidio da se kupa. Pa sad, to ste trebali pred Arom da me pitate, pošto to svi znaju. Aha, dobro. Ali nije baš to tako. Prvo, ja ne volim da se na moru nešto... Ja volim, obožavam more, obožavam vodu, čamce, barke, sve to. Ali nešto me ne privlači kupanje. A pitanje bi bilo poštenije zašto ne nosim bermuda, pantalone. Zato što svi tvrde da imam tanke noge, a ja to znam. I kao ja se sad stidim da se skinemo valjda u kupaće gaće ili da ne nosimo bermuda, pantalone. I to je već opšte poznata stvar. Čak ima jedna antologijska scena u filmu Posljednji krug u Monci, kad ja nešto na splavu na Savi i radim neke sklekove u farmerkama i tako god do pojasa i onda kao skočim u vodu sa farmerkama i onda svi koji su gledali premijeru, naročito moji drugovi, znali su, kaže da neće skinuti pantalone. Jes, to je to. Dobro, sad da se vratimo na onome što ste vi počeli da pričate, nedavno ste imali premijeru u Beogradskom dramskom pozorištu, predstava Frederik ili Bulevar zločina. Jedna veoma zanimljiva priča. Čula sam da je ta uloga bila pisana za Jean-Paul Belmonda. I on je to igrao? Da. Šta vam se privuklo vas privatno s tom tekstu? Pa to je, ja sam to već govorio, to je pre svega jedan fenomenalan tekst koji priča o pozorištu, ali u pozorištu kroz glumce. Jer ja mislim da je gluma bez glumca zaista nema pozorišta. Moglo bi možda da bude i bez reditelja, i bez stajazan, i kostima, ajde da ne pričamo to. I kako i sam taj Frederik kaže, dovoljno je da postoje dve budale i parče daske, pa pozorište nikad ne može da propadne. I gospodin Erik Emanuel Schmidt očigledno je neko pozorišno dete, mora da su mu roditelji nešto radili po pozorištu, mora da je odrasla tamo. Da, upravo gledamo insert iz predstave. Kažete. I to je jedan od najmudrijih tekstova, jedan tekst koji na jedan blagi, možda ironičan način napada glumce, ali sa ogromnom ljubavlju prema njima samima. I ta gomila rečenica koju ja izgovaram u toj predstavi, za koju stvarno mogu da kažem da bi svaku lično potpisao, a opet u koncepciji sa ogromnom odbranom, prosto se postavljam kao advokat prema tom Frederiku Metru i pokušavam da ga branim i sad ne znam da li u tome uspevam ili ne, ali nije bitno. Mislim da je bitno da ta predstava postoji i sad slušam tu neke polemike, ajde malo i ako smijem i to da pomenem, o tome šta je to bulevarsko pozorište, šta je to bulevar. Sad počinje neki taj teatarski establishment da priča o tome malte ne kako su to predstave, pazite, to mora da je nešto bez veze čim tu dolazi publika da to gleda. Znate? I tako nešto što je neodbranjivo, što je glupo, što uopšte ne treba o tome pričati. I Šekspir je bio bulevarsko pozorište i Molière i tako dalje. Odjednom jedan odijum, ne bi li se pravile neke predstave za 5 izvođenja ili ne znam,
Ali naravno da treba da postoji jedno i drugo, ali zašto toliko sada? Ja sam u uvodu večerašnje emisije rekla da ste vi i Milena snimili 250 filmova. Pa ne znam. Otprilike. Ne računam, ali mogu. Da li vas nervira kada vas, posle takvih činjenica, neko pita koliki vam je honorar za reklamu u Grand Cafe? Pa dobro, naravno da to nervira i da su to uopšte pitanja koja... Ali bi me mnogo manje nerviralo, jer ti ljudi koji me to pitaju, bilo da su novinari ili neki slučajni prolaznici ili to, nikad nikoga, ne samo mene, nego nikog od nas, nije pitao, a kolika ti je platilo teljevo da sam dao. Pa čak i na ovih, sami ste rekli neku brojku od 200 filmova i tako dalje, od toga pola nikad nisu plaćeni, pola je ono 50%, pola neke rate i tako dalje, ali dobro, tu je moglo nešto da se zaradi. Sad je najvažnije koliko se dobija za jednu reklamu i sigurno ne onoliko koliko to u glavama nekih ljudi koji od toga hoće sada naprave senzaciju. Pre svega da bi se reklama snimila svuda u svetu, pa evo i kod nas, ipak treba da postoji neko delo iza toga i da se snimi, da znaju ljudi kad gledaju reklamu ko je to koji reklamira i ako je on već neko ime, naravno da je reklama uspešnija. Ali eto, ja i ne volim da pričam o tome, ali hoću da vam kažem da nikad se niko ne sjeti da pita to, jer se mi i puno puta smo i štrajkovali zbog nekih, šta ja znam, manjih ili većih problema, ali nikada nismo pričali o parama i nikada nismo pričali o plati, jer bi to bilo, to nas je i sramota da o tome govorimo, a naročito kad se zna da ću se tom platom ateljea da ispada da se ja žalim i da ste mi dali šlagvort, ne, naprotiv, ali da ću otići u penziju sa jednim, kad više ne bude mogao da radim ne samo reklame, nego ništa drugo. Ne, ja samo htjela kažem sa tom cifrom filmova koji imate iza sebe, verovatno biste negdje u svetu imali Pa dobro, verovatno. Nešto više. Ajde da ne konkretizujemo stvari, ali da kažemo nešto više. Možda, ali... Evo, da privodimo razgovor kraju. Čula sam da ste počeli nedavno snimanje novog filma. Pa zapravo nisam. Evo, ova frizura i ovo sada... Mada mi to odgovara i za ovoga Frederik Lemetra, a to trebalo da se krene jedan slovenačko-crnogorski film, koprodukcija, i za tu ulogu tu je trebalo da igram vašeg kolegu jednog, ali predratnog, pre onoga rata. Negdje se priča nadovezuje na film Ko da tamo peva. Da, počinje bombardovanjem Beograda i padanjem bombe na Zološki vrt, a završava se u nekoj komuni. Međutim, to je puklo, nema se para, tako da od tog filma mi je ostala samo ova kosa za sada, pa kad se budemo šišao, verovatno i uspomene na taj film će da. Glumački posao znam da nije ni malo lak, a recite mi, je li bilo teško stavljati minivala? Pa nije bilo teško. U svakom slučaju... Nije ovo prvi put, je li tako? Pa imao sam kod Živka Nikolića u Čudu neviđeno. Ali kad čovjek pomisli da ovo može naravno i da se napravi u šminkernici, ali kad se snima film, pa recimo snimanje počinje u 8, a ti treba se probudiš u 5 ili u pola 6 da bi ti neko pravio kovrđe, onda je mnogo jednostavnije otići kod frizera, napraviti to i nositi neko vreme, pa onda, jer mnogo je lagodnije tako nego da... Hvala vam puno, vidimo se, ako ništa drugo, u Berutsko-Branskom pozorištu. Hvala i vama. Dragi gledalci, bila ova emisija Nekad i sad, gost Dragan Nikolić. Reprizu večerašnje emisije možete vidjeti u utorak u 12 časova, a novo izdanje emisije Nekad i sad za 7 dana, u petak u 22. Do tada svako dobro.